Što već dugo pričamo o mostu na drugom ringu i zaista dugo i željno čekamo ishod tog postupka. Počeli smo dosta davno, još u vreme kad je ministarka bila Verica Kalanović, ministarka za regionalni razvoj. Promenili su se ministri, promenili su se vlade, ali na svu sreću projekat je opstao. Imali smo već i otvaranje tendera, izbor izvođača i kad smo se nadali da ćemo dobiti izvođača ovoj godini i početi posao, došlo je do žalbe drugoplasiranog, usvajanja njegove žalbe od strane Komisije zaštite prava ponuđača i sve se to na svu sreću evo ovih dana završilo i ja imam pred sobom ugovor koji smo potpisali sa ministrom privrede, Željko Sertić, Vladan Vasić i izvođač radova i radovi treba da počnu po uvođenju izvođača u posao. Naravno, zanima vas ko je izvođač radova. Izvođač radova jeste preduzeće za puteve Zaječar AD iz Zaječara, to je u stvari kupio ga je firma Štrabak. Ukupna vrednost radova je 122 miliona dinara, od toga je naše učešće, učešće opštine Pirot, 68 miliona dinara. Rok za izgradnju je 180 kalendarskih dana i ja se zaista nadam da ćemo mi polovinom sledeće godine imati sagrađeni drugi ring sa pristupnim saobraćajnicama i to je ono što smo želeli sve ove godine. Realizuje se polako vizija izgradnje drugog saobraćajnog prstena oko centra grada i siguran sam da će ta saobraćajnica biti dosta frekventa, dosta korišćena i da će dosta skraćivati vreme putovanja, da će rasteretiti saobraćaj kroz centar grada i da će imati svoju svrhu. Još jedna velika investicija, vidimo ovih dana se nastavlja da se radi, to je zatvoreni bazen. Pa i tu smo imali probleme i što se tiče administrativne prirode, što se tiče možda papirologije, to je otklonjeno i zaista treba sad reći potpuno iskreno, nema nikakve više kočnice u državi. Ako smo nekad pričali da zbog promene ministarstava i izbora imamo zastoje u plaćanju, toga više nema, ljudi su platili. Situaciju sada je sada samo na izvođačima radova, pre svega na firmi Putevima iz Užica, da urade svoj posao do kraja. Još vrlo malo je ostao, 5 ili 10% poslova je možda do kraja ostalo, finansijski je 30 miliona svega možda ostalo do kraja da se uradi. Ja ovih dana čitam po novinama i to me raduje da drugi gradovi nešto veći ili slične veličine kao što je Pirot takođe rade na izgradnji zatvorenog bazena. Evo danas sam pročitao u novinama da će verovatno Kraljevo dobiti zatvoreni plivački bazen za 750 miliona dinara. Ja ću vas samo podsjetiti da nas, da naš košta 400 miliona, da je slično pre neki dan uradio grad Šabac, da otvoreni plivački kompleks pretvara u zatvoreni plivački bazen itd. Što čini mi se neposredno ili posredno u okolini potvrđuje našu ispravnu nameru da Pirot dobije zatvoreni plivački bazen kao centar čitavog regiona. Dimitrovgrad je već dobio otvoreni bazen, Babušnica ima otvoreni bazen, Bela Palanka ga gradi. Sasvim je logično da mi imamo zatvoreni plivački bazen iz razno raznih razloga. Mislim da će to takođe biti investicije koje je zbog budućnosti naše dece pre svega.